Super mi je kad dođu kolege, pa malo mogu da me odmene. Ceca Đolović, dobroveče, hvala ti što si tu, Dušan Strajnić, frontman grupe StrayDog. Odmah sam ti rekla, ja sam potpuno bila otkrila, nismo imali prilike da se sretnemo, ali evo sad nekako javno, božanstven mi je ovaj spot i nekako atmosfera i čitava ova numera i toliko je ljubavno, a i uvek dobra prilika, Ceca, da kažem, pa kao stvarno vas nosimo na leđima. Ali evo, ja bih malo sa tomu da prozvonim, pošto mislim da se prvi put vidimo u ovoj emisiji. I vi ste tu nešto krenuli 2000-ih, je li tako, i odlučili da... Pa da, pa mislim, mi smo počeli zapravo pre tek godinu, godinu i po dve dana. Da, 2011. je li tako? Da, 2011. izašao taj prvi album. Sad smo izdali drugi, međutim sve se jako brzo dogodilo i izdali smo tako tih par spotova. I onda nam deluje da ste nešto mnogo duže tu. Da, i to sve deluje malo drugačije, ali super je krenulo, okupila se neka grupa ljudi oko nas koja... Kako se to okupi, mislim, u vašem slučaju? Tu uvek su drugačije priče, prosto kako se ljudi prepoznaju. Ne znam, ja mislim da to sve zavisi od trenutka. Stvarno je tako bilo, sve se desilo poluslučajno. Ja sam izdao taj neki EP od 4 pesme koji se bazirao na nekim kućnim snimcima. Demo. Demo snimcima, da, stvarno. I pojavili su se prvo ljudi koji će da mi snime prvi spot za pesmu koja još nije bila zvanično snimljena, pa onda i ljudi koji će da mi snime album. Što znači da negdje ih je to što ti radiš inspirisalo, pretpostavljamo. Pa da, negdje prepoznaju se ljudi u nekako sličnim tim, u tom senzibilitetu ili šta već. Da, i onda je krenula tako priča različito. Znaju, naravno, i Ceca, negde se nekad krenu ljudi tendenciju, znaju, hoću da imam band, nekad se kretalo iz tih garaža, pa nekako su nastali, poput Playboya, na primjer, oni su to ekipa iz garaže, pa su ponekad postali ozbiljan band, nekad ljudi odu svojim putem, a nekad, evo, tako lagano, nekako kako izvuči ova vaša muzika ili konkretno ova stvar, ljudi čuju, prepoznaju i žele nekako da budu deo ekipe, što bi se reklo. Meni to nekako zanimljivo i daje ipak jednu drugačiju boju kada je srpska muzička scena u pitanju. Ne kažem da ih ima malo, ali su specifične ove žene ili sada već ne znam da li je samo jedna žena u pitanju. Kako se to uklopilo ili je to prosto bila tvoja želja da želiš da imaš ono kao ženu koja će da peva u bendu? A pa, u stvari, da, to je veoma često zabludno. Mi smo u stvari izašli na toj kompilaciji najboljih, neka već internet kompilacija najboljih 10 ženskih glasova, u stvari to ja pevam sve vreme sve te pesme. Stvarno. To smo hteli da otkrijemo taj falset. Taj falset. To mi se užasno često dešava. Stvarno ljudi misle da peva neka ženska osoba, ali meni je to u drugi strani super. Da, taj falset si poznat. Zato što ima taj neki androgeni moment. Jest, jest. Koga još ima? Oliver? Oliver Nikolić. Da. I evo sada u Domu omladine, hoćemo malo da pričamo o ovom inostranom programu. Pa da, imamo u Domu omladine u stvari u nedelju dupli program, jel to mi zovemo tako. Pošto Pop Depresija u poslednje dve godine recimo praktikuje stvarno da pored stranih koncerta koje pravimo, da uvek ugostimo neki domaći band koji je u stvari domaćin koncerta i koji negde je u stvari paralelno. A zbog čega bi bilo važno da to bude StrayDog? Pa prvo su oni jako, oni su kao
prijatelji. Oni su prijatelji kuće od početka. Mislim da su, onako sam se super našli. I taj prvi album kada su snimili Stray Dog, nekako su se povezali, čini mi se, Ivan, Pop Depresija, Dule Bauk, Kućna soba, opet studio. Tako nekako baš ispalo sve super, super. I mislim, mi tretiramo Stray Dog kao naš band. Onako nekako baš i kao radijski naš band i kao Pop Depresija band, nemam pojma, mi smo stvarno onako bliski. I to je band koji po senzibilitetu odgovara naravno i muzici koja će biti u nedelju i po muzici Pop Depresije generalno. Tako da volimo da uklopimo neke senzibilitete slične. Kad je Mark Ajcel u pitanju, on je onako jedan značajan muzičar i po, u smislu tog kakav je liričar, u smislu da je jedan od najcenjenijih američkih kantautora danas, kao jedan od najlepših pesnika, onako, ne samo zapadne obale, već i načina života i svega što podrazumeva rock and roll, jeli? I u tom smislu se naravno i Dukatova muzika i njegovog benda se uklapa. I, da. Mm-hmm. I u smislu i ranžmana i svega, mislim da je StrayDog grupa koja je napredovala neverovatno za dva albuma. Mislim, nekako zaista zvuči tako, ovo možemo da zamislimo da slušamo na nekom, znaš, ono kao na inostranoj top listi problema. Da. To ćemo mi vrlo rado i da damo Marku Ajcelu kao disk kad dođe da kažemo. I se to dešava, vidiš, sad si mi dala dobro šlagvort, to kada se naš domaći band desi, pa gotovo ako su sličnog senzibiliteta, da postoji mogućnost preporuke ili kao to neka kao good luck varijante da se to izdanje nađe negde i na inostranom tržištu. Kako da ne, s tim što je sad to sve samim internetom i komunikacijom, bendovi preuzmu sami maltene na sebe tu odgovornost. Naročito treba imati u vidu. S jedne strane, ali opet je okej, znaš, i dalje ona varijanta kao preporučujem, naravno, poslušajte. Naravno, i to je danas, ja kažem da danas više nego ikad je potrebno preporuka, jer toga svega toliko ima da kad imate ljude od poverenja koji će vam uputiti na nešto, bilo da je muzika, film, pozorište, bilo šta, evo na kraju krajeva i ova emisija, tome služi da se prosto stekne neki uži uvid u stvari. A što se tiče stranaca i veza, mislim da StrayDog imaju jednu fantastičnu stranu vezu, a to je čuvena veza Devendra Banhart i Ana Kraš. I to je onako, ne samo ta saradnja na ovom posljednjem albumu, već evo, ajde Dule, ti malo ispričaj, pošto je to stvarno specifično. Mislim da je to najuglednija saradnja koju je jedan srpski band imao sa stranim muzičarem. Kako je došlo do te priče? To je došlo isto baš slučajno. Mislim, Ana... Što je lepo to kada se stvari događaju, ono, slučajno. Da. Apsolutno slučajno. Ona je moja, mislim, dobri smo drugari i ona je prosto otišla tamo, upoznali su se, ona njemu puštala našu. Ona voli moje pesme, pošto ona ih sluša zapravo kad mnogo ranije, pre nego što sam možda počeo se bavim na ovaj način muzikom, slušala te moje kućne snimke i šta već. I pušta to prosto, eto, tako što ga sluša, on je čuo tu našu muziku i zvao me na Skype i tako dalje. To je za mene bio baš veliki doživljaj, zašto tada još uvijek to je bilo i, pa ja mislim, pre dve godine, možda i pre nego što sam izdao prvi album. Tako da ti to delovalo ono kao da je stavljala. Meni je to delovalo. Ali jeste, ja kad sam to čula. Toliko nerealno da ja nisam mogao spavam tri dana, da mi se javi neko ko je moj, ne samo muzički uzor, nego ko mi stoji na MP3-u, na playlisti. I šta se desilo dalje? I onda izrazio, nakon što sam, onda sam i ja, naravno, slao sam i pesme, kao regularno kako ih napravim. I ta pesma koju smo radili zajedno na ovom albumu, tada još pre godinu i pol dana kad sam je poslao, on je izrazio želju da kao ako i kada budemo nešto radili, kao htio bi da budem deo te pesme. Kao okej, kao naravno možda, kao šta god. I potrefilo se da taču kada smo mi snimali album, mi smo snimali album dve nedelje recimo. Te nedelje su se oni pojavili u Beogradu i užasno lako smo se dogovorili, ja sam ga pitao da li hoće da... Ne znam sad kako bih ja ovo objasnila, to kao da su to neke zvezde, šta, kako to tako se stvari uklupe na najlepši mogući način, ali divno je da postoji mogućnost. A to je upravo o čemu pričamo, da u stvari nekakva preporuka ili nešto, tolika hiperprodukcija postoji svega, da je prosto jedini način da dođeš i do publike je da imaš nekakav, malo sreće u svemu tome. Da, se opet sa druge strane, ovo što je Ceca rekla, opet i da postoje ljudi, autori, naravno to su ljudi prvenstveno sa radija, Studija B, pa onda potom i za televizije kojima veruješ njihovom uglu gledanja koji će ti preporučiti pa dati određeni pravac, tu je negde i naša odgovornost. Kako to sad izgleda priprema za ovaj koncert? Mislim? Priprema za koncert kao... Mislim, svodi se na neki već sad ustaljeni proces, ritam, da. Ništa, imamo standardne probe. Sad to je isto zanimljivo što
nekako posle toliko proba i priprema za različite koncerte, mi kao muzičari počinjemo da... Da bi nama to bilo zanimljivo, počinjemo i da menjamo polako pesme i da nekako... U aranžmanskom smislu. Da, u aranžmanskom smislu, da prosto... Bi to i dalje zvučalo dobro, treba i nama da to bude zanimljivo. Pa bitno i vama da bude dobro, da. A ja mislim da je to i publici zanimljivo, da se to sve u neku ruku menja i u zavisnosti kakav je prostor i kakav je koncert i kakva je publika, da se to prilagodi. I sad eto na tome radimo i mislim da će da bude baš zanimljivo u nedelju. Zabavno, igrate se, sad je lepo. Pa da. A opet s druge strane deluješ ti, pa pretpostavljam i čitav band, onako vrlo odgovorni, posvećeni. Imate onu varijantu take your time, daj sebi vremena da dobiješ upravo ono što si želeo. Kada odlaziš na koncerte StrayDogga, koja je to ekipa koja dolazi i sluša ovaj band? Oni su stvarno specifični. Prvo, mislim da su oni sami za sebe izborili neku grupu ljudi koja je hardcore fanova, koji su ono prvi redovi, svi koncerti. Evo, baš smo pričali malo, preputuju i uvek ih prate svuda i to je super kad svaki band da ima takve fanove. I meni je to divno što su sam band se izborio, čak bez nikakve pomoći medija, da su oni u nekoj internoj komunikaciji internetom u stvari jedni do drugih došli i prepoznali se. I mislim da ih Dušan brižno neguje, što je stvarno super u današnje vreme imati takvu publiku i čuvati je. Imati vreme, mislim imati vremena za čoveka, ako tako mogu da kažem. Eto, imati vremena za čoveka, bukvalno. Ali s druge strane ima i puno ljudi koji su prosto i preko medija čuli za StrayDogga i preko spotova. Mislim da je ta estetska strana kojom se oni vrlo pažljivo bave privukla publiku. Je to nekako generacijska stvar ili prosto... Ja mislim da je. Pa jeste, da, baš dosta je generacijska stvar. U stvari svi ljudi koji su oko nas, koji se sad tiču i spotova, stvari koji se tiču spotova i uopšte cele te estetike, pa čak i snimanja albuma i uopšte eto, ljudi koji su kod mene u bendu, koji su... Neka od njih nisam uopšte poznavao pre nego što sam počeo se bavim muzikom. Nekako se svodi da smo negde... Da je stvarno generacijska stvar, da smo na taj način... A mislim da je to bitno, zašto je komunikacija mnogo lakša. I imamo i zbog putovanja, i zbog vremena koje provodimo zajedno. Važno je da ste tu bliski na taj način, po godinama, da bismo na sličan način percipirali i razumeli stvari. I to je ovde dobro, izvini, samo baš na temu publike, mislim da je važno da pomirimo isto dve publike, u smislu i na koncertu ovakvom u nedelju. Tu će biti s jedne strane ta mala mlađa publika koja je okrenuta muzici StrayDogga i malo ova starija koja onako i ređe izlazi iz kuće i kao treba im neki povod. A bit će im super da čuju StrayDogga. I super, i naravno, i to će biti retka prilika kad već izađu da su u gradu, da čuju neku novu domaću muziku koju ja to nisu čuli ranije uživo. Dušan, ono što mi je zanimljivo sada, često pričamo u stvari Ceca i ja na temu, zapravo uvijek kada su bendovi pitanju, to je ta neka intimna atmosfera, to obično bivaju ljudi, po jedan muzičar koji dođe sa gitarom i mali prostor i stičem utisak da ti isto pripadaš tome, tom sensu, senzibilitetu, ali me zanima je to nekako taj proces kada nastaje ta divna lirika, odnosno kada nastaje reči i ove pesme. Kako to izgleda u tvom slučaju? Pa to je, da, to je isto baš zanimljivo. Mislim, ja uopšte ne radim to planski, niti posvećujem neko vreme, kao vreme da napravim pesmu, ajde sad da sednem sledećih 7 dana i da to uradim, nego me baš onako u zavisnosti od nekih životnih situacija ili prosto nekakvih impulsa koji se dešavaju, dešava se baš onako intenzivno, brzo i te moje skice koje ja pravim sam kod kuće, pošto to se svodi da kao napišem reči, napravim nekakvu muzičku skicu, pesmu koju posle razrađujem sa bendom, ali to se dešava u roku od jednog ili dva dana. I onako dosta ostavim sve sa strane i osetim da je taj moment da treba to uraditi. I to se dešava. Da, da. I sad to nema nekih pravila. Nekad napravim i 2-3 pesme za 7 dana, ako je takav period, a onda nema ničega 2-3 meseca, ali kao gledam da se uopšte ne opterećujem time, nego da čekam samo taj moment i to mi je super. Da, što smo malo čas rekli. Da, srećno sam krenuo sa time odavno i sad... Kao imam nekakve pesme, što bi rekli, u šteku, onako ih držim za drugi, treći album. A ti se dešava da čuješ svoju stvar, to kao kako gano lirika, onda ti kao već čuješ kako bi to moglo da zvuče ili... Pa ima svega, da. Ili je to ipak kao nešto band, pa sedeš sa njima, pa to... Ne, pa najčešće se svodi na... Ne najčešće, nego u 90% slučajeva da donesem skoro
kao sve. Pa ne, aranžmanski u nekom smislu kao osnovnu neku akordnu progresiju ili šta već, da to donesem na probu i onda rešavamo svi zajedno dalje aranžiramo kako mislimo da treba, gde šta da ubacimo i tako. Lepo. Ali užasno je da zanimljivo taj ceo proces. Verujem i tako se ti nekako i leks u svemu tome bez te tendencije tog nekog raša kako obično sad mladi ljudi kao nešto mora, treba, sve okej. Može i dešava. Da, pa može, da. Da. Ceco, sve u nedelju, Dom omladine? Dom omladine 21, otvorena vrata, sve je prvo Mao StrayDog, pa onda Mark Eitzel band. Mark Eitzel dolazi sa tročlanim sastavom, da. Tako da on je proživio jednu vrlo, mislim, zeznutu stvar. Imao je ozbiljan infarkt pre godinu i po dana. I super se oporavio, onda je pomoću jednog prijatelja njegovog menadžera koji je dobio super premiju na lotu, rešio, pošto je njegov neviđen fan, rekao je, mislim da treba da snimiš novi album u super studiju sa super producentom. I kao to slovo uložili. Da, dao mu je sve te pare i onda je on imao super studiju i super producenta, stvarno uglednog i puno gostiju, ne znam, i gudače i razne, onako baš je mogao da napravi jedan super aranžman i taj album je izvrstan ispao. Da, Dombio Stranger je super ispao i dobio odlične kritike i on se nekako vratio u život i opet ono što ja rado vrlo kažem kod tebe emisiji, stvarno još jednom dokaz da muzika spašava život u svakom smislu i onom bukvalnom. Ali još jedan dokaz ovo što Duša rekao da kao taj faktor sreće, vidiš da se misla na lotu, totalno. Ali se dogodila u pravom trenutku i ono kao rešila zaista ne samo jedno život, nego prosto i tu publiku koja će sada da se i naša publika ga voli jako, mislim on je već treći put u stvari u Beogradu, svaki put je bio u drugačije formaciji, prvi put je bio sam, drugi put je bio sa American Music Club, evo sad dolazi sa svojim bendom, posle prilično velike pauze u smislu te sviračke sa bendom, jer je dosta je bio stalno na turneji sam, tako da evo sad će baš i super prolazi turneja, u toku je i gledamo ti ubave svaki dan, baš je onako super. Divno, baš da imamo neku divnu energiju večeras ovde i bit će nam lepo da završimo nedelju sa ovom muzikom koju smo čuli sve vreme u podlozi i sa ovom energijom i to ćemo moći da učinimo upravo u nedelju, negde 21, jer to vreme početka građansko pravo da se dođe na vreme da čujemo StrayDog-a onda i gosti iz inostranstva. Puno hvala što ste bili večeras ovde. Sa Aljom Jung bili smo u prilici da razgovaramo. Ova izložba je otvorena prošle nedelje. Ako mene sećanje dobro služi, ja nadam se da još uvijek je tako. Dance i naravno ovo ide sve u susret još jednog festivala igre. I ono što je uvijek zanimljivo, tu je jubilej, sada već 10 godina ovaj festival egzistira. A sa druge strane, da, zaista zabeležiti trenutak. U različitim segmentima, evo pre neku noć smo pričali sa sportskim fotografima,